dugo je nismo videli na ekranima, TV ekranima, ali jedno je sigurno, nikada je nismo zaboravili. Ona je rediteljka, kolumnistkinja, nesporna modna ikona, žena sa mnogo talenata. Paleta njenih interesovanja je velika, sve čime se pozabavi postaje tema o kojoj se govori. Nema sumnje da će tako biti sa njenom prvom knjigom. Sa nama je Maja Uzelac. Ćao, Majo, dobrodošla. Konačno si kod nas u gostima i mnogo nam je drago. Eto, odvažila sam se da sednem u neke studije povodom ove knjige. Inače, znaš koliko volim televiziju? Da. Ne uopšte. Ko bi to rekao? Pričat ćemo i o tvom televizijskom angažmanu koji nam je ostao zauvek urezan kao primer u sećanjima. Ajde da se pozabavimo knjigom prosto. Objavljena je nedavno i sinoć imala svoju promociju. Pa hajde, u Kuli Cetinskoj se okupila dosta tvojih poštovalaca, obožavatelja, čitalaca. I kakav je bio kontakt sa publikom? Pa bio je baš dobar, jer niko nije očekivao u stvari to što se dogodilo. Znaš i sama da kad onako čuješ promocije knjige, tako uglavnom svi mislimo negde će da se sedne i onda će to traje sat vremena, neko će jako ozbiljan da bude i da priča i posle se ide kući. Međutim, mi smo ga napravili nešto, smo izrežirali, smislili smo, znaš, neko ludilo. Kako ste ga napravili, dečko? Pa, u stvari ovako, ja sam najavila da će Ida Prester da otvori kao tu celu manifestaciju, znaš, da nas najavi ili tako nešto i da će onda Bojan Zulfikar Pašić da me prati na melodici i još je tu bilo nekih par elemenata. Ana Rodić je snimila video gde ja ovako stojim i držim knjigu, pogledu na Warhola, znaš i to. I to je sad sve bilo raspoređeno po nivoima, jer su tri nivoa Art Huba Kula. Super prostor, inače, potpuno predivan koji ježim se kad kažem. Eto, to je bilo tako najavljeno. Međutim, pošto je bila prevelika gužva, ljudi nisu mogli se probiju uopšte uz uske stepenice da se popnu, te je Ida zaostala negde tamo dole u nižim krajevima, a i Bojan se tu negde zaglavio. Tako da je Slađa Novaković, urednica izdavačke kuće Rende koja je objavila knjigu, već ušla u razgovor sa mnom iz nervoze i očekivanja da stvar počne, pošto su ljudi, jer muzika nije krenula na vreme, sedeli i čekali ovako kao na iglama. I onda smo nas krenula priča, ali to je bilo zanimljivo. Onda su svi ušli lagano u to. A kad su ovi dole shvatili da se sve već dešava i pohitali, potrčali i osvojili treći nivo, mi smo bili u pola razgovora i ja sam rekla, evo Ida da otvori, izvoli Ida. I onda Ida otvorila na pola razgovora to dešavanje. Svi su onako se obradovali njenom prisustvu, jer gde god, kad god se pojavi, to je uvijek jedna doza radosti, nema ni veze što je to otvaranje u sred događaja. A zatim je krenula i ta muzička atrakcija i moje čitanje mojih kolumni, koje je imalo i izvestan element dramskog i bilo je smešno. Mislim, smijali su se ljudi, bili mi dobro. I na kraju su pili piće i slikali se ispred ovog Aninog uratka video Warhol dela i na kraju se otišli kući i šta mi se dogodilo. Kakav je tebi bio kontakt sa publikom, sa onima sa kojima nisi u tom, nisi mogla na taj način da komuniciraš, samo su čitali tvoje kolumne? Pa vidi, sad sam ih gledala kako prate to i to je bio kontakt koji meni znači i videla sam to čuđenje i radost i zasmejanost i neku zabavljenost i to je to što ja u stvari od uvek tražim. Znaš, i ta televizija koju si pomenula je nešto što sam radila sa istim ciljem. Mislim, to je bilo ono razbijanje ideje o tome kako treba da izgleda nešto. Znači, tada emisija iz kulture, sada promocija knjige, a i pre toga kolumna, pošto je ova knjiga sastavljena od tih kolumni koje sam pisala tokom dve godine većinom ove korone i tog debakla. I evo, naslov obećava, društveno zapažanje u poetskoj formi. Da čujemo malo više o samoj knjizi, šta bi nam ti? Pa to je neki izbor, recimo da je u knjigu ušlo možda pola od svih kolumni koje sam napisala u tom nekom periodu, te neke koje nisu sad vezane za konkretan društveni trenutak ili, znaš, nego neke koje su preživele, da kažem, i ušle u ovu
novu epohu, tako da radi i dalje ono što su radile kad sam ih pisala. I onako one variraju od totalno privatnih i ličnih tema pa do nekih društveno angažovanih, a najčešće su kombinacije u stvari oba. Neki pokušaj da se kroz ono neki mali intiman događaj ili sliku kaže nešto više o toj našoj čuvenoj sadašnjici i njenim lepotama, ali najviše užasima. Ima dosta nekih inspirisanih decom i isto tako njihovim odrastanjem. Dosta toga inspirisano prijateljima, ljudima oko mene. Tako. Kako si se opredelila da ime knjige bude prosto? Pa zato što ovako poziv za pisanje uopšte te kolumne je meni došao nakon raznih nekih baš dosta tragičnih ili iscrpljujućih događaja privatnih. I bila je situacija u kojoj sam stvarno morala da prelomim da li ću pisati još jednom u životu kolumnu. Mislim, pisala sam stvarno za mnoge novine i časopise tokom prethodnih 30 godina kolumne. I sad stvarno onako je bilo da li mi je svega toga dosta i nemam više snage u tom času da se tako nešto ozbiljno upustim kao što je da pišem svake nedelje iz početka. Znaš, nešto, to nije mala stvar. Posvetiti se. Teško, pa da. I zbog čega bih tako nešto radila? I onda sam sebi dala odgovor u vidu toga da mogu da radim tu stvar samo ako ću tome prići sad potpuno različito u odnosu na sve što sam do sada radila, a to je bez viška razmišljanja, potpuno bez ideje da ću to sada da pakujem nekako u ovom ili onom stilu, da jurim ovu ili onu tematiku koja će da bude, znaš, strukturirana sistematski, nego da ću da pišem tako kako izlazi iz mene sve što pišem. Kao neki dnevnik svoj. Bukvalno kao neki svoj dnevnik, ali koji je svestan čitalaca i koji ima za ideju da podeli i da time nekom nešto isto tako možda pomogne, probudi, potakne kod ljudi. I onda sam to pisala prvi put sad stvarno tako svedeno i nekim rečnikom koji je svakodnevni. Znači, onako kako bi ga rekla, tako sam ga i pisala. U tom smislu ono prosto, jer je jednostavno, ali je i prosto jer ima psovki, ima, mislim, načina različitih izražavanja koje su nam poznate ovako kad pričamo jedni s drugima. I tu sam sad shvatila da stvarno nemam nekog naročitog razloga više da to izbacujem iz pisane reči i da ga nešto uknjiževljujem i da od toga pravim nešto što sad, kao da se obraćam nekoj akademskoj publici koja sada očekuje da vidi ne znam šta. Ne, to su se isto ljudi kao svi mi koji pričaju s nama i u svakodnevnom životu i izražavaju se na taj isti način. Nema razloga da to prilagođavamo i evo, izražavaš se, da, izražavaš se, rekao si više puta, lepo i užasno. Zanima me šta je lepo, a šta je užasno u današnje vreme? Obično je ono lepo, ali ružno, znaš, sve odjednom. Mislim, to je stvarno neka ideja o lepoti kakva je postojala do ove neke poslednje faze, ajde, može čak, ne znam, od početka interneta pa na ovamo, kada su nekako se sve granice izbrisale i sve je postalo moguće. Dotle je nekako neka ideja o lepom još imala neku univerzalnu tačku, znači negde gde bi se kao naše sve spoznaje i ideje o tome mogle da spoje u nekoj jednoj tački. Sada više mislim da to apsolutno nije slučaj, da je svakom lepo nešto potpuno drugo i da su neke kombinacije skroz najrazličitijih elemenata. Kod jednih ljudi u glavi je lepo, a kod drugih ljudi je to isto strašno, užasno i katastrofa. Naravno, svako od nas može da govori samo iz samog sebe. Mislim, ja, nekako meni je taj spoj suprotnosti nešto što me uvek najviše pokreće i loži. Mislim da je tu neka istina, a mislim, u stvari, mene istina loži.
To mi podsjećeno, nisam dobro, dobra sam. Čitajući tvoje kolumne, nekako stičemo utisak da te sve različite životne situacije kroz koje prolaziš i o kojima pišeš, zapravo mnogo toga govore o našem društvu i okruženju u kome živimo. Pa šta su tvoje prve asocijacije na ovo vreme? Baš ovo što si negde pomenula malo pre, da kažemo i od interneta na ovamo, ali i trenutno. Možda nešto što ti je onako prva asocijacija na danas. Sljedeće pitanje. Može. Za mene. Možemo da se vratimo posle ovo. Da vidi neki karusel, neki Luna Park ludački, koji može bude iz horror filma, ali sada još uvijek mi to ne znamo, nego je neka scena, recimo, uvodna, gde deluje kao da se svi fantastično zabavljaju, sve je, znaš, potpuno ludački, da, ono, svetla, neoni, piče, boje, neke, znaš, ono, drečave, a posle je možda taj deo gde je kao... Pir. Da. I scary, kofe krvi na glavu, dobro, ne. Bežmo od ovog pitanja, definitivno. Mene, dosta tvojih kolumni je napisano kroz stihove, pa me zanima koliko se sad misliš da se čita poezija uopšte u današnje vreme? Pa, vidi, ja ne bih, mislim, nisam znala da su to stihovi baš na taj način dok sam ih pisala. Ja sam ih prosto pisala kako to jeste. To je unazna najbolje. Ja sam pisala iz onog ritma kojim je unutrašnji neki ritam u odnosu na tu temu i taj se nekad ispostavljao kao da je čudan za prozu. Znači da kao nema baš nešto mnogo znakova interpunkcije ili da je prelomljen u kraćim redovima nego što ste navikli ili tako sve nešto. I u nekom trenutku je urednik tadašnji, urednik kulture na tom portalu, Miki Božević je rekao da ja u stvari pišem pesme i da su mnogi ljudi postali toga svesni nekako vremenom i kao, pesme. I sada kada su Renda objavila ovu knjigu, ja sam videla na sajtu da piše kao prosto pesme. I meni to bilo simpatično, kao ja vidiš super. Da bi onda Slađa posle rekla kako to greška kao nekom otišlo slučajno, znaš to, kao jao vidi, pa si ti videla da piše pesme, daj da promenimo. Ja kažem, pa ne znam, ja sam mislila da prosto mislite da su pesme. Meni je okej da su pesme, kao što mi je okej da su priče, da su kolumne ili već šta god bilo ko vidi u njima. Pomenuli smo Idu Prester, tačnije ti si je pomenula i sarađuješ dosta sa umetnicima, pre svega govorimo o muzičarima i pored Ide Prester tu je i Konstrakta sa kojim si stvarno dala neverovatan rezultat u toj saradnji. Pa kako pristupaš zapravo tome, toj video prezentaciji muzike za koju si se baš izveštila? Hvala. Pa i tu kao i oko svega drugog što radim, ja nešto krećem od toga šta to kod mene budi i kakve slike izaziva, baš nekako bez ideje da to bude ovo ili ono ili ovo. Nikad ne gledam, kao što vidim da neke kolege gledaju kao šta je trend, pa šta ima od nekih efekata što treba se upotrebi ili šta su videli kod Rozalije, znaš, ili nešto ono to. Nego baš bukvalno, ako slušam muziku i ta muzika meni nešto znači, ona mi uvek pravi neku gomilu slika koju onda pokušam da organizujem neku priču. To mi pomaže obično Jana Rodić s kojom radim najčešće te stvari sada već. Pravimo od toga neko to kratko, dramski uobličeno delo. Nikad to nije samo neki spoj, znaš, vizualnih efekata koji prosto postoje. Nego malo i teatar. Nego uvijek toga, da, uvijek to ima neki razvoj, neki, ne bih rekla poruku, to baš nije reč koju volim da koristim, ali ima nešto što nam to govori i čemu to vodi od početka pa do kraja razvoja te kratke forme. I pratim to. A ako mi ne govori ništa ta muzika kada je slušam, nego zamišljam to dvoje kako se ljubu, znaš, onda ja odbijem to da radim jer ne mogu. Mislim, stvarno nije mi ono pravljenje muzičkih spotova nešto od čega moram da živim i živim jer radim još
kako kažem, srećom ili nažalost gomilu stvari, pa se sve to nekako jedno s drugim spaja. I na kraju su ti spotovi stvarno nešto što volim da radim kad volim. Kad je nešto što me pokriče, što mi je lepo, kao što mi ta konstraktivna muzika bila čarobna. Te njene solo pesme su mi stvarno odmah bile, mislim, stvarno sam bila jedan od prvih ljudi, ja mislim, koji su u tome videli nešto. I onda sam jedva čekala da od toga napravimo to što smo napravili. To je bio triptih. Svaka čast. Čekaj, samo moram da pitam. Da li ti, Majo, nedostaje televizija? Mi znamo da nama nedostaješ ti u toj formi. Da li je moguće da stvarno nakon kulturnog nokauta nikada nisi poželjela da se vratiš televiziji? Mislim, ja opet to isto i razumem s druge strane. To su opet ove kontradiktornosti o kojima govorimo sve vrijeme. Šta se dešava iza kamere i u celom tom procesu. Ali stvarno tolika šteta... I koliko li si puta čula već jesam. Žal za kulturni emisija baš lokal. Ostavila nekog traga. Drago mi je, naravno, zbog toga jer sam potrošila 4 godine svog života maltene kao rob te emisije isključivo. Znači, u jednom trenutku kad sam se zapitala da li ta emisija postoji zbog mene ili ja zbog nje, i kad je odgovor bio pa izgleda ja zbog nje trenutno, onda sam tad prestala da radim i to je bilo to. Ali je to bilo nemoguće raditi drugačije zapravo, jer je ona bila toliko kompleksna da se napravi, da se osmisli onda da se napravi, zatim da se izmontira, da smo mi često izbacivali u komadima, ono, na primjer, ako 2-3 puta seku reklame, mi izbacujemo prvi deo do reklama, a dok idu reklame izbacujemo drugi deo, jer nismo stizali uopšte da je napravimo na vreme. I to je bilo ono, nikada ni jedan slobodan dan, uvek užas i katastrofa od života i samo posvećenost tome. Što je ovako, kako se kaže, retroaktivno gledano zvuči romantično, vrlo lepo, da, ali živeti u tome je pakao, naravno. To je jedno. A drugo je što je i tada ta sloboda govora i, mislim, mogućnost da ti sad tu uradiš šta želiš bila vrlo je visila na, kako kažem, tankom koncu. I ja sam stalno taj konac onako iznova, znaš, krpila i onako ga pokušavala da navučem, ali to onako bivalo sve više jedva i jedva. A sad kad sam pokušavala da pregovaram par puta za neke emisije, sam shvatila da je to već taj konac toliko davno pukao da od njega nemaš ništa šanse da se desi. Tako da sam tu odbacila svaku mogućnost povratka na televiziju. A YouTube, da se okače sve te epizode ili to nekako čuvaš za neka bolja vremena? Ja ne čuvam, ja nemam te epizode, ima ih RTS-a pre toga, 92-ka, ako ih nije spalila ili nestale u nekom već od, znaš, požara. Transformacija. Ono, kad koaksijalni kabel ili nešto poplava, znaš. Kako to ide? Ne znam, svakako ja bih rado voljela da vidim to negde okačeno i gledala bih to s radošću, kao sigurna sam i razni drugi ljudi, ali niko to nije do sad uradio. Nadamo se da hoće. Umeđu vremenu ti si se okrenula nekim novim projektima. Završavaš dokumentarac o Zvonku Bogdanu. Da, to je zanimljivo, vidiš. Redite, šta te je inspirisalo Zvonku Bogdanu? Pa ne, pazi, to je došlo kao posao. Nisam ja započela, taj projekat nije moja ideja. To je ideja Ivana Kljajića, muzičkog producenta Zvonka Bogdana, koji je radio taj Zvonkov posljednji album. Sa Zvonkom se super razumeo, nešto skockao i zavoleo. I onda je Zvonka rekao, eto, jel bi ti radio film, jer nikad nije taj film napravljen. Razni ljudi su to nudili da se desi, ali on to nije hteo. Sad je odjednom shvatio da bi možda i hteo i dao je to Ivanu kao, kako kažem, on je dobio slobodu da se time bavi. On je zvao mene i pitao me, pošto je, viš, to je bio onako, kako se kaže, jedan zanimljiv potez s njegove strane. Ne znam da li bi nekom palo na pamet tako nešto baš, imajući vidio nekakvu vrstu muzike koju ja i slušam. I znate da sam se bavila i DJingom i da sam u tom clubingu najviše. Pored toga i ove sve muzike o kojima smo sada pričali, stvarno nekako treba biti zanimljiva osoba da ti padne na pamet da bih ja mogla radim dokumentarac o Zvonku Bogdanu. Izgleda Ivan, eto, ima i te osobine. I onda kad sam ja to čula, meni to bilo odmah zanimljivo i kao krenula sam da razmišljam nekako o tome šta bi to moglo bude uz neke ideje njegove Ivanove koje su već tu postojale. Zajedno smo napravili tu neku liniju gde sam ja u stvari, osim te priče o Zvonku, tu inkorporirala i neke elemente koji od toga prave film u stvari o toj epohi,
koja je prošla, koja više ne postoji, znaš, o tim salašima, o toj Vojvodini, o tom svemu što čini jedan stari svet. Jeste, taj stari svet o kom mi znamo iz tih pesama ili iz priča nekih baka i deka i to mi se sve baš svidelo. I sad, eto, završavamo taj film, uspeli smo prilično da napravimo od toga to što smo hteli. I nadam se da će ljudi znati da ga gledaju isto tako dobro. Jao, sad mi je palo na pamet, a stvarno moram da pitam, možda nisam te ne pitala da li je da te pitam, ali ja moram zbog svoje uloge da te pitam. Šta je kontroverzno tu, reci mi? Šta je sa filmom tvojim celovečernjim, sa tvojim filmom koji si... Da li si to ostavila po strani? Hoćemo li jednom kao bakice gledati kako... Pa vidi, da, taj film koji je počeo da se snima, taj definitivno nije nešto što će da se desi, ali eto sada jedan drugi neki postoji kao ne samo ideja, već razmatranje sada neko sa te produkcijske strane i mislim da nije nerealno da će to možda i biti... i biti uskoro na dnevnom redu. Plaši se, naravno, tog procesa. Bože, sačuvaj, ali dobro. Vrlo tenovito. Sad moram ja nešto. Ajde. Izlačimo iz šešira. Sa oduševljenjem o šeširićima i o toj vojvođanskoj modi. Šta misliš o savremenom street stylu u Beogradu? I da li misliš da su ove nove generacije Z, mogu da su uniformisane ili su kreativne? Kako ti to izgleda? Pa, uglavnom, koliko vidim ovo, kad prođem pre škole neke, imam ih dosta ovako okolo, u šoku sam koliko svi izgledaju kao klonovi. Neviđeno je da je baš ono toliko malo te dece koje se odvaže da nešto probaju da stave na sebe drugo. Mislim, kad se setim sebe stvarno u srednjoj školi, pa... Nisam znala šta ću pre, u stvari. Ja sam jednog meseca se oblačila u tatina odela koje sam tad prekrajala sebi da ih nosim iz londonska, iz Savile Rowa, od krojača, znaš, ona tvrda, čvrsta sa kravatama. Pa sam onda sledećeg meseca bila hippie, pa sam nosila, ne znam, one haljinetine sa onim nizovima onih ogrlica. Pa mi je to bilo bez veze, pa sam nosila ne znam šta. I to mi sve se činilo... Kao treba probati, znaš, šta će nam sada ovo doneti, daj da vidimo, znaš, ovo deca neće. I onda kad vidim nekog da je obučen od njih različito, onda to toliko mnogo odskače i to ti odmah bude jasno, od ovog deteta će nešto biti. A što misliš, ko diktira danas deci te modne trendove, odnosno tu uniformisanost na neki način? Pa kao i sve ostalo, imam utisak da su to ti TikTokovi, te influencerke i šta još imamo, reality. Pa da. Kako bi okarakterisale te uzore? Bi to dosadno prosto, ne znam šta ti, to mi je najgore u svemu od toga. Mislim, nije ništo je ono, nije to više čak ni kao što je bilo 90-ih ili ne znam 2000-ih, ta neka moda koja onako ide ivicom nekog jezivog kiča ili skroz kič, mislim, i tako, ono, to mi isto, to isto može bude zabavno, kad se dovoljno nagazi, to može bude ono, wow, super, znaš. Ali ovo sad, ova neka moda, to neka moda slutke, mislim, to nešto, zna se tačno šta treba, znaš, ono, ko je fan, farmerke koji kao top, koji kačket ili ne znam, duks i sve što nije to. I taj strah stoji iza toga koji mene užasava. Znači, taj strah je ono što je toksično. To je nešto što je sada naš problem. Mi ćemo se u ovoj emisiji još dosta baviti modom i sa našim narednim gostima. Ti si uvek bila u tom smislu nekako osvešćena i originalna. Ja sam samo uvek volala se zezam, znaš, i s tim koji su svim ostalim stvarima. Nešto mi je bilo, nisam mogla da se pomirim s tim da to sad kao nije nešto gde mogu takođe da se kao prozezam i da nešto napravim i da nešto kao kreacija neka. Nekad to bilo ono super, a nekad nije, mislim, ali ne veze. Ispoštovala si boje naše studije. Ja sam videla, pitala sam Unu kako je izgleda studija, nisam stigla da gledam još uvek emisiju. I kad sam videla kako, mislim, se nekako ne obući prema ovome, ovo je stvar. Super. Eto, režirala si i da pomenemo i ovi prvi srpski modni film Bani. Pa možda da se prisetimo još za kraj tog iskustva i kakve imaš sad dalje neke izlete i spojke sa modom? Taj film Bani je nastao... S Anom Ljubinković, je? Da, Ana Ljubinković je jedna od ljudi kojima se stvarno od uvek divim na ovom našem tlu, jer je
to potpuno svoje radi stvari kako bi ona da ih radi. Još te ne zanimaju ni trendovi, ni ništa šta je kao oko nje, nego ona ima tu neku svoju sliku i to nije čak ni način na koji se ona oblači. Ona je potpuno svedena, to sve radi, ali ona pravi te neke znaš, haljine i iz bajke i te neke stvari koje su za neke filmove, da, potpuno lude. I onda ja sam u stvari ja, ali ne samo ja, već i Miki, moj pokojni muž, smo radili zajedno tu stvar koja se zove Bani i koja je bila inspirisana tom njenom odećom, ali još i nekim raznim drugim stvarima koje su nas u tom trenutku pokretale. Mi smo to snimili kod Ane ponovo Rodić na Avali u toj jednoj ludoj kući koju je projektovao Milić od Mačeva, inače otac još jedne moje užasno drage prijateljice i kume. I tako da sve se te stvari nekako sklope uvek i taj Beograd je mali i te energije su jake kod ljudi koji ih imaju i mi svi nekako zajedno se uvek nađemo i nešto nam se desi. Hvala ti, Majo. Da. Smo se bar na kratko vratili na televiziju. Što si nam se desila večeras. Ej, hvala vama. Baš je bilo lepo. Hvala mnogo i mnogo uspeha sa knjigom i u celovečernjem filmu koji svi jedva čekamo. Knjiga prosto. Da. Čitajte. Hvala, Majo, još jednom. Hvala ti. Hvala vama.